Danas naša crkva slavi uspomenu na prenos moštve svetog Nikolaja Velikijskog Čudotvorca, to je svetitelj koga naša crkva proslavlja u toku godine dva puta, što se kaže našem narodu zimski i letnji. Prenos moštve zato, da kažemo, mi slavimo, crkva naša slavi proslavlja ovaj dan i svi idemo jedni kod drugih i treba, li bi prvo, braći i sestre, da malo promenimo, što kaže, u našem narodu ima dosta, da kažemo, nečega što bi trebalo menjati. Treba da dođemo na službu, na liturgiju. Obično često čujemo u našem narodu, a imam goste, treba da mi dođu gosti, tako dalje, treba da pripremim. A najpre treba da dođemo, da zablagodarimo Bogu, da budemo prisutni na svetoj liturgiji, da se pričestimo, da se sjedinimo sa našim gospodom Isusom Hristom, pa onda da dočekamo goste, da dočekamo prijatelje, oni koji će doći. Moramo na to obratiti malo pažnju, ne kažemo da bih vas kritikovao, nego upravo trebamo nešto da menjamo sami od sebe. Svaki čovjek mora da pođe od sebe, da sebe promijeni na bolje, da bi druge ljude oko sebe promijenili.